Gospođo Ivanović, vaša prva poruka javnosti posle ubistva supruga na Twitteru ste napisali: "Mirno spavaj, voljeni moj, oni koji su ovo uradili sigurno neće." Da li ste u tom trenutku već pretpostavljali ko može da stoji iza zločina? U tom trenutku sam razmišljala na način možda malo drugačiji nego što razmišljam sada i poruka se odnosila na bilo koga ko je uradio ovo i da svakako oni koji su krivi i koji su ovo počinili neće mirno spavati i sigurna sam u to da naravno i danas razmišljaju o tome i sigurno ne spavaju mirno posle svega ovoga. Zašto razmišljate sada drugačije nego tada? Šta se promenilo? Promenilo se mnogo toga zato što sam posle toga radila na prikupljanju informacija. Kao što sam rekla, vodim neku svoju sobstvenu istragu. Šta to znači, molim vas, objasnite nam, na koji način vodite? To znači da razgovaram sa tri strane. Znači da razgovaram sa Albancima, razgovaram sa Srbima i razgovaram sa strancima i trudim se da na neki način sklopim neku sliku o tome šta je mogao da bude razlog ovog gnusnog zločina i eto, vidjet ćemo, ne bi da komentarišem normalno informacije i detalje do kojih sam došla, da ne bi da remetim istragu koja traje, ali vidjet ćemo kako će se ovo završiti, da li će možda moja istraga biti uspešnija od onih zvaničnih koje se vode. Ali zašto vodite svoju istragu? Znači li to da sumnjate u zvaničnu istragu? Ja ne želim da sumnjam, želim da verujem da svi su se maksimalno angažovali oko rešavanja ovog slučaja. Mislim da je to jedino ispravno i pravo, ali čekam zvanične rezultate i nadam se da će izvršioci i pre svega nalogodavci ovog zločina biti ubrzo privedeni pravdi. Sumnjate i da kamere nisu radile, što stoji u zvaničnoj istrazi? Pa ja znam da su kamere radile, prosto mi je nemoguće da kamere nisu radile baš tog trenutka kad se desilo ubistvo. Znam da su servisirane par nedelja pre Oliverovog ubistva i da sam ja bila sa njim u tom trenutku kad su kamere servisirane, tako da mi to baš ne zvuči. Kome je u interesu da se odugovlači? Pa, zvaničnu istragu vodi Kosovsko specijalno tužilaštvo, tako da ja očekujem prvenstveno informacije od njih. Ne sviđa mi se što je ovoliko vremena prošlo i što nemamo nikakvu zvaničnu informaciju. Bojim se da neko želi da zaboravimo, ali ono što tvrdim je da porodica nikad neće zaboraviti, nikad neće prestati da postavlja pitanja sve dok se ovaj slučaj ne reši. Videli ste se i sa predsjednikom Vučićem, kako je izgledao taj razgovor? Pa dobila sam one informacije o istrazi koju vodi naše tužilaštvo, one koje su meni bile važne. Normalno ne bi da komentarišem ni da iznosim bilo koju od tih informacija, zato što ne želim, kažem, da ometam istragu i da mene neko optuži za to da sam ja nešto... Da li se vaše informacije poklapaju sa tim zvaničnim informacijama? Neke se poklapaju, neke se ne poklapaju, ali ja kažem, ja prosto sklapam kockice u svom nekom sopstvenom mozaiku, tako da... Kako je izgledao život na Kosovu poslednjih dana 2017. i prvih 2018. Čak i vaš suprug pisao na Twitteru da se Srbi, kako je rekao, više plaše Srba sa severa nego Albanaca. Jeste, Oliver je, ono protiv čega se Oliver borio jeste kriminal i na njegovom Twitter profilu možete da pročitate sve ono o čemu je on pričao i zašto se on zalagao i život u Mitrovici zaista nije bio prijatan tih dana. Prosto mi smo osjećali tenziju od 2014. godine od kad je Oliver i nepravedno uhapšen, pa eto do onog trenutka kad se i desilo ovo što se desilo. Oliver Ivanović takođe je imao kontakte sa Aleksandrom Vučićem. Kako je to izgledalo? Pa oni su kontaktirali dok je Oliver bio u pritvoru, znači preko mene. Ja sam dosta puta dolazila ovamo i razgovarala sa predsjednikom Vučićem o svim problemima koje smo trebali da rešimo, koji su se tada dok je Oliver bio u zatvoru našli na putu. Oni su posle nastavili komunikaciju, par puta su se videli, a onda su nastavili komunikacijom, telefonom, tako da su se čuli nekoliko puta. Počeli ste da radite i u kabinetu premijerke. Šta tačno radite? Mnogi su vam zamerili to. Pa ja radim kulturu u kabinetu premijerke. Nisam odbila tu ponudu, oni su mi ponudili posao i naravno ja sam sa zadovoljstvom to prihvatila zato što smatram da život ide dalje i da ja moram da učinim nešto za sebe i za svoje dete. Svi oni koji mi zameraju mene uznemiravaju mnogo, zato što uglavnom su zluradi komentari od onih koji nisu ništa učinili, niti pitali mene i Bogdana kako smo, niti učinili bilo šta da nam pomognu. Tako da se zaista više ne osvrćem za komentarima ljudi koji nisu bili tu kad su nam bili najpotrebniji. Ali osjećate li se bezbedno danas u Beogradu? Pa, osjećam se bezbednije. Žao mi je što to moram da kažem, da se osjećam bezbednije u gradu koji nije moj, nego u gradu u kom sam rođena, ali situacija je takva i prvenstveno je odluka koju sam donela, donela sam zbog svog deteta, jer mislim da će on ovde pravilnije da se razvije i da će njegov život biti mirniji, jer mislim da on to posle svega zaslužuje.